na koncertu će se predstaviti sve grupe baletskog studija sa novim koreografijama i tradicionalno na ovom koncertu mi ćemo ispratiti u veliki život devojke koje su završile srednju školu i idu da, na fakultet. Nekad se vrate i nekom dozvoljavaju uslovi da budu i dalje deo našeg tima, nekom ne, zavisi, ali svakako mi održavamo kontakte. Što se tiče najmlađih devojčica koje će biti na koncertu, oni su već bili na takmičenju, osvojili su zlatnu medalju i prvo mesto i oni imaju tek 4-5 godina, nadam se da ih čeka lepa budućnost.